Ovaj čovek nije znao ni da čita ni da piše, a napisao je 700 pesama. Bio je dezerter, robijaš, kockar. Čovek koji je na barbutu proigrao stanove i automobile. Živeo je kako je hteo. Trošio je kao da sutra ne postoji. Pevao je Indiri Gandhi. Magazin Time svrstao ga je na listu 10 najvećih blues pevača sveta. Njegova pesma proglašena je za himnu svih Roma na planeti. Na samrti, u bolničkoj sobi, nije bilo nikoga. Niko nije držao njegovu ruku. Niko nije plakao pored kreveta. Ovo je priča o čoveku koga su zvali kralj. Ovo je priča o Šabanu Bajramoviću. Šaban Bajramović rođen je 1936. godine u Nišu. Ili nije. Romi se u Kraljevini Jugoslaviji nisu uvek upisivali u matične knjige, pa ni datum nije siguran. Ono što jeste sigurno, poreklom su sa Kosova. Prezime im je bilo Kurteši, a u Niš su došli bežeći od krvne osvete Albanaca. Deo porodice koji se naselio u Nišu uzeo je prezime Bajramović, a drugi deo, koji je otišao u Prokuplje, postao je Nakić. Otac Mahmut bio je nosač i čistač cipela. Zarađivao je malo, a trebalo je prehraniti 7 dece, 4 sina i 3 ćerke. Majka Zuefa, koju su svi zvali Zorka, radila je u fabrici duvana. Ponekad je sa sestrom odlazila u okolna sela da gata, kako bi prehranila decu. Ali kada su tetku uhvatili i osudili na 3 godine zatvora zbog vraćanja, Zorka je sa tim zauvek prestala. Talenat za muziku nije došao slučajno. Sa majčine strane, deda Senčo Lolov bio je čuveni gajdaš Radio Sofije. Zorka je deci pričala kako je Senčo zimi bežao iz Bugarske, gazeći po dubokom snegu. Uvek u crvenom plaštu, da ga se kurjaci plaše, i peške dolazi u Niš da ih obiđe. U to vreme Šaban nije ni pomišljao na muziku. Kako su se kasnije prisjećali drugari iz detinjstva, više je pokazivao interesovanje za fudbal nego za pesmu. Ali, bilo je nešto u njemu što je čekalo. U kući nije bilo ni vremena za pesmu, kako je sam govorio. Pa ko bi pevao u toj bedi? Sa 9 godina krenuo je u školu. Završio je 4 razreda, a onda je dobio dečiju paralizu. Noge su mu odjednom stale. Mesecima je ležao u bolničkom krevetu. Kada je prohodao, školu više nije nastavljao. Nosio je ugalj, vukao drva, snalazio se. Godine 1955. otišao je u vojsku. Imao je 19 godina. I zaljubio se. Devojka se zvala Lenka. Toliko mu se svidjela da je pobegao iz kasarne, samo da je vidi. Čekamo, kad će bude ona kletva. Koja kletva, Šabane, pitali su ga. Pa kletva ona, zakletva, vojnička zakletva. Nije planirao da beži zauvek. Hteo je da je vidi i da se vrati pre zakletve. Nije stigao. Vojna policija ga je uhapsila već u vozu kod Slavonskog Broda. Izveli su ga pred sud. Nije imao advokata. Dodelili su mu nekog kapetana po službenoj dužnosti, ali taj kapetan nije otvorio usta u njegovu odbranu. Tužilac ga je napao. Rekao je da je Šaban nemoralan, da je izdao zemlju. I tada je Šaban eksplodirao. Skočio je s optuženičke klupe i povikao: "Ne možete vi mene da osudite, koliko ja mogu da izdržim." Ta rečenica koštala ga je dodatnih godina. Tražili su najstrožu kaznu. Umesto 3 dobio je 5. I poslat je na Goli otok. Tamo gde su i najjači posustajali, Šaban je pronašao sebe. U logoru su bili intelektualci, profesori i muzičari, ljudi koje je država htela da slomi. Oni su vidjeli dečaka koji ne zna note, ali ima nešto u grlu što ne može da se objasni. Počeli su da ga podučavaju. Prvi instrument koji je uzeo u ruke bio je kontrabas. Zatim je naučio note. Osnovao je zatvorski orkestar i svirao džez, Armstronga, Sinatru, španske i meksičke melodije. Kasnije će o tome govoriti kao o najvažnijem periodu života. Na Golom otoku sam završio fakultet. Pročitao sam nebrojeno mnogo knjiga. Naučio da sviram i pišem muziku. Tamo sam propevao i završio rečima: "Druže Bože, ja sam održao svoju zakletvu, a i ti svoju. Vratio sam se živ i zdrav i ne mogu da se žalim zbog toga." Kada se vratio, znao je samo jedno: biće muzičar. Počeo je da peva po kafanama. Brzo je shvatio da u kafani nije imao šta da radi onaj koji ne zna sve. Zabavne, makedonske, slovenačke pesme. Učio ih je na desetine svake noći. U to vreme upoznao je Milicu Simić. Imala je 14 godina.
Bila je Romkinja iz Kragujevca. Na jednom ciganskom balu ugledao ju je i znao. To je ta. Pobegao je sa njom u Beograd i ostali zajedno do kraja života. Milica mu je rodila 4 ćerke, Dusiju, Katarinu, Žaklinu i Maju. U vreme kada su se zavoleli, nastale su neke od najlepših ljubavnih pesama, kao što je Hanuma. Prvu ploču snimio je za Diskos iz Aleksandrovca. Bio je to pravi ciganski sevdah. Pesme o svakodnevnom životu, o majci, o ljubavi, o siromaštvu. Ploča je odmah ušla među Rome, prodalo se više od 100.000 primeraka. Onda su ga pozvali na Radio Beograd. Zakasnio je pola sata. Nije poznavao grad, izgubio se. Čekali su ga 5 minuta i otišli. Rade Jašarević mu je rekao: "Sine, izgubio si posao." Šaban je slegnuo ramenima. "Pa, ćale, ovo mi je tek 3. put u Beograd. Mogao sam da se izgubim načisto, da ne dođem uopšte." Srećom, Svetomir Šešić Šele, čuveni muzički urednik, čuo je njegove snimke i pozvao ga da snimi 10-ak pesama za emisiju Autobus u 1:30, sa vrhunskim orkestrom, sa Carevcem i sa Đokićem. Tako je počela njegova muzička karijera. Šaban nije izmišljao pesme. On je samo zapisivao ono što vidi. "Pevao sam uvek samo istinu. Kako se razvode naši cigani, kako boluju, umiru od raznih boljki, kako je nekog ostavila žena, ili kako se kockao, pa je propao. Nisam morao ništa da izmišljam, samo sam pisao o onome što sam svakodnevno viđao. Prođem ulicom, gledam oko sebe i napišem kompoziciju." Imao je i svoj metod za proveru hitova. Otpeva nekoliko puta novu pesmu kod kuće, pa sedne da ruča. Ako začuje dete kako peva tu istu pesmu posle ručka, znao je da je pogodio. Njegov bend zvao se Crne Mambe. Ime nije bilo slučajno. Otrovno, opasno, nezaustavljivo. Sa njima je snimao za ljubljanskog izdavača i zagrebački Jugoton. 5 njegovih albuma između 80. i 83. objavila je RTV Ljubljana. Sećanje na te ploče ostalo je urezano generacijama. Na omotu Šaban sa gitarom, sa zlatnim zubom i brkovima, a pozadi konji. U to vreme doneo je nešto novo. Sa, ritam. Brz, poletan, lepršav. U vreme dominacije sevdaha, on je razmrdao estradu. A prvi ga je napravio upravo on, sa svojim bendom, u pesmi Đelem, đelem. Sve se promenilo kada je čuveni beogradski novinar Bogdan Tirnanić napisao da Šaban peva čisti bluz. Tada je i zvanično postao prihvaćen u urbanoj sredini. Kasnije će ga magazin Time proglasiti za jednog od 10 najvećih bluz pevača na svetu. A Šaban nije ni znao šta je bluz, za njega je to bila samo emocija. Poredili su ga sa najvećima, sa Ray Charlesom, sa Louisom Armstrongom. I zaista, retko se moglo čuti da istu pesmu otpeva 2 puta na isti način i sa istim tekstom. Nije to bio zaborav. Tekst je prosto prilagođavao trenutku, situaciji, svom raspoloženju, svaki put iznova. 70. godina glas o njemu prešao je granice. Putovao je svetom. Nastupao je u Njujorku, Amsterdamu, Londonu. U Sjedinjenim Državama, gde je bio 6 puta, držao je i po 3 koncerta dnevno. Na poziv Nehrua i Indire Gandhi otišao je u Indiju. Tamo su ga, priča se, zvanično proglasili za kraljem romske muzike. Ta titula pratila ga je do kraja života. Ubrzo zatim, u jednoj nemačkoj kafani, otpevao je staru romsku pesmu Đelem, đelem. Njegova izvedba bila je toliko moćna da je 71. godine, na Prvom svetskom kongresu Roma, proglašena za zvaničnu himnu svih Roma sveta. Kada je ta pesma izašla, kako kažu, pevala ju je cela Jugoslavija. Putovao je po svetu. Svirao je Titu, svirao diplomatama, svirao običnim ljudima. Ali najviše je voleo svadbe. One prave, romske, što traju po 3 dana. Amerika ga je oduševljavala, ali se u nju nikada nije preselio. Posljednji put sam tamo bio sa ženom. Kad je trebalo da pođemo, ja joj kažem: napuštamo raj, idemo u pakao. A ona meni: ajmo šale, u naš pakao, tamo su nam deca. Mnogo mi se sviđa tamo, ali nikada nisam ni pomislio da se ne vratim. Glumio je u filmovima. U Nedeljnom ručku, u Anđelu čuvaru Gorana Paskaljevića, u Ciganskoj magiji. Pevao je u Kusturičinom kultnom ostvarenju Crna mačka, beli mačor. Onu Bubamaru svi znate, to je on. Ipak, vrhunac slave doživeo je na svadbama širom Evrope. Jedan od muzičara koji je sa njim svirao svedoči o tome.
Jednom sam svirao svadbu sa njim u Italiji. 2000 zvanica. Svako malo, kad nađu vremena među gostima, oni donesu kilo zlata. Ljudi su skidali Miljuše prstenje. Nećete verovati da mu je čovek dao lanac 10 metara dugačak. Dešavalo se i da se 4 braka sklope samo da bi on svirao. Kad on peva, svi odmah prave feštu. Povod je bila svadba, ali ono što se zapravo dešavalo nije ličilo na svadbu. Bio je to koncert na kome su svi ustajali, kada se on pojavljivao. Ali nije sve bilo sjajno. Nije umeo da čita ugovore, nije umeo da zaštiti svoja autorska prava. I zato su potkradali njegov autorski rad. Svima sam dozvolio da se mojim pesmama probijaju u životu, a ja nemam ništa od toga, govorio je. Žao mi je samo što su moju muziku pevali neki koji nisu trebali, pa su je pokvarili. Po Šabanovim rečima, Boban Zdravković je uzeo 5 njegovih hitova i nikada nije spomenuo njegovo ime. I Luis je uzimao i Keba i Bregović. Gypsy Kingsi, kaže, ljubili su mu ruke kada su zajedno nastupali, a nakon toga, bez pitanja obrađivali njegove pesme. Ponekad je i sam davao pesme drugima za honorar, ali češće su uzimali sami. Definitivno, njegova muzika jeste korišćena bez njegove dozvole. Svedočili su oni koji su bili uz njega. Najviše ga je boleo odnos sa Emirom Kusturicom. Trebalo je da me poštuje. Ja sam ga voleo i poštovao još iz Sarajeva, a on se grubo poneo prema meni. Zamolio me da pevam u filmu Crna mačka, beli mačor, a onda me je samo ponizio. Stavio mi 1000 maraka u džep i ni zdravo mi više nije rekao. Nije umeo da se svađa, samo je ćutao i pevao dalje. Za pesmu Sajbija, koju mnogi smatraju njegovom najemotivnijom, Šaban je napisao reči. Zoran Simjanović, jedan od najvećih kompozitora, uradio je aranžman za film Anđeo čuvar. Šabanov učenik Neša Sajtović iz benda Crne mambe dodaje. Tu pesmu je bezobrazno potpisao kao svoju Zoran Simjanović u filmu Anđeo čuvar, a mi smo je pre toga svirali 2 godine. Goran Paskaljević kao da je pravio film po toj pesmi. Ljudi širom sveta, kada je slušaju, plaču, iako ne znaju zbog čega plaču. Osete tu emociju koju je on imao. Šaban nikada nije umeo sa novcem. Kocka ga je pojela. Na barbutu je gubio tolike svote da je mogao da kupi najmanje 2 stana. Jednom je novim Mercedesom došao u nišku mahalu. Iz partije pokera izašao je bez auta, bez nakita, bez odela. Sledećeg dana pevao je na svadbi za džabe, samo da ima za hleb. U Italiji, Nemačkoj, Francuskoj, na svadbama koje su trajale 3-4 dana, umeo je da zaradi po 40.000 maraka. I umeo je da sve to potroši na kocki za 1 noć. Barbut ga je uništio, kažu oni koji su ga poznavali. Voleo je piće, voleo je kocku. Voleo je taj život ispod života. On se doslovno kockao, sa samim životom. Jednom prilikom Saša Popović ga je pozvao da sa njim, Kebom i Rođom Raičevićem snime Grand Kvartet. Snimili su pesmu, sve je bilo gotovo. Došao je dan emitovanja uživo na 3. kanalu. Keba, Rođa i Saša stigli, Šabana nema. 5 minuta do uključenja, nema ga. Popović ga zove na fiksni telefon. Šaban se javlja. Šabane, gde si, pita Popović. A Šaban će njemu. Ej, Sale, pa gde si ti? Popović mu objašnjava da ga čekaju na sceni i da trebaju zajedno da otpevaju pesmu po dogovoru, na šta mu Šaban odgovara. Pa što nisi poslao 200 maraka? Onda bih došao. Kako je Saša Popović kasnije ispričao. Posle smo izgladili sve to, nije ni bitno na kraju da li smo mu dali pare, Šaban je ispao šmeker u svakom slučaju. Počeli smo da se šalimo, rekao je da je zaboravio da treba da dođe. I to je bilo to. Šta da radimo, dešava se. Njegov dugogodišnji prijatelj i učenik Nebojša Sajtović, koga je Šaban smatrao najboljim učenikom, priča kako ga je na početku odvraćao od muzike. U to vreme nije bilo mnogo školovanih Roma. Nije mi dozvoljavao da postanem stalni član Crnih mambi, jer muzičari tada nisu zarađivali mnogo. Želeo je da postignem nešto veće u životu. Tek kada sam odustao od medicine na 3. godini studija, pristao je. I zaista, Šaban je uvek voleo da bude sa, kako je govorio, svojim ljudima. Mogao je da puni koncertne hale, ali ga je srce vuklo na svadbe, vašare, svetkovine. Ljudi su tražili razloge da naprave veselje, samo da bi pozvali Šabana da peva. Bio je majstor da napravi pesmu. Čuje da se nekome nešto dogodilo, malo se raspita i napravi fenomenalnu pesmu. Promeni imena, ali ostavi srž. Oni koji su sa njim snimali pričaju neverovatne stvari. Imao je savršen sluh i nije voleo da proba. Jednom su snimali kod Laze Ristovskog.
Šaban popije 3 manastirke, uđe u studio i kaže: ajmo, deco, da probamo. Odsviraju jednom, drugi put. A onda kaže: skidaj muziku, brate, ja sam za njih otpevao, idem kući. Zamislimo to, bez ikakve matrice, bez ikakvih instrumenata, bez ritmičke podloge, on bi samo došao u studio i otpevao svoje. A onda su drugi mjesec dana ubacivali instrumente, krojili, uklapali i sve je bilo savršeno, intonativno i ritmički. Nije umeo sa novcem, ali umeo sa stilom. Često je bio u crnom kožnom mantilu, uredno zalizan orahovim uljem, između Jamesa Browna i Jackia Wilsona. Jednom prilikom prolazio je Niškom ulicom. Zagledao se u izlog. Stao je, iz unutrašnjeg džepa mantila izvadio češalj i pomalo se počešljao. Vratio češalj i nastavio da hoda. Kao da je znao da ga gledaju. Njegovo belo odelo, beli Mercedes, zubi, češalj, sve je to bilo odraz njegovog temperamenta. 90-ih, dok su ratovi besneli, Šaban je nestao sa scene. Kružile su glasine da je umro, da je propao, a on je zapravo bio u Nišu. Uzgajao je golubove, izbegavao režim, snimao je kućne zapise koje niko nije objavljivao. 2000-te ga je pronašao Dragi Šestić, producent iz Mostara. Ubedio ga je da snimi album sa bendom Mostar Sevdah Reunion. Nazvali su ga A Gypsy Legend. Prvog dana snimanja Šaban je počeo da peva bez mikrofona. Samo tako, iz duše. Ljudi u studiju su zaplakali. Nisu mogli da veruju šta čuju. Snimali su Pitao sam malog puža, pesmu o kockaru koji je izgubio sve pare. Šaban je pevao 6 minuta sa zatvorenim očima, lica iskrivljenog od bola. Kada je završio, otvorio je oči i upitao: jel može ovo? Kao da se ništa nije dogodilo. Taj album vratio ga je na svetsku scenu. Usledili su koncerti, intervjui i priznanja. Ali bilo je kasno. Zdravlje je već bilo uništeno. 2004. neko mu je predložio da opeva My Way od Franka Sinatre. Šaban nije znao tu pesmu. Slušao je par nedelja, a onda rekao: ništa mi se od toga ne sviđa. Ja ću da napišem moj My Way, moj put. I tako je nastala pesma Mesem Šaban, ja sam Šaban. Godine su učinile svoje. Imao je 2 moždana udara. Operisao je srce. Prestao je da pije, ali to više nije moglo da pomogne. Najteže mu je padalo što su ćerke otišle. Sve 4 živele su u inostranstvu, 3 u Nemačkoj, 1 u Danskoj. On i Milica ostali su sami u Nišu. 12 unučadi viđali su retko. Poslednjih meseci pre smrti živeo je u siromaštvu. Nije imao penziju, nije imao primanja. Star sam, bolestan i siromašan i to ne mogu da promenim. Ali kada bih se ponovo rodio, ništa ne bih menjao. Opet bih pevao, govorio je. Nedelju dana pred smrt uručena mu je jednokratna pomoć i obećano dobijanje penzije. Bilo je prekasno. 8. juna 2008. Šaban Bajramović preminuo je u Niškom kliničkom centru od posljedica infarkta. Kada je izdahnuo, u sobi nije bilo nikoga. Niko nije držao njegovu ruku. Niko nije plakao pored kreveta. Samo tišina. Sahrana je bila nešto sasvim drugo. Došli su svi. Predsednik Tadić, ministri, glumci, reditelji. Goran Bregović, Goran Paskaljević, Emir Kusturica, Željko Samardžić. Oni koji ga za života nisu posećivali, sada su nosili njegov kovčeg. Govorili su lepe reči. Plakali su. Ljubiša Samardžić nije mogao da dođe. Poslao je telegram. U njemu je pisalo: Šabane, ne ljuti se na zemlju, koja kratko pamti. 2 godine kasnije, na dan otvaranja Nashville Jazz Festivala, na keju u Nišu, Šabanu Bajramoviću je otkriven spomenik. Bronzana bista, visoka 2 metra, teška 600 kilograma. Finansirali su je Bregović, Kusturica, Paskaljević, Esma Redžepova, Ljubiša Samardžić, Zoran Živković. Vajar Vlado Ašanin, pogodio je stav, ono držanje mikrofona. Onako, kako je Šaban svaku pesmu pevao. Iako je bio nizak i sitan, kako kaže narod, na spomeniku je na prstima, kao da izvlači poslednji ton iz duše. Šabanova udovica Milica položila je venac od 100 belih ruža, u znak pesme Bele ruže koju joj je posvetio. Bilo je dilema gde da bude spomenik. Ispostavilo se da je kej odlično mesto. Gleda na Nišavu, gleda prema ciganskoj mahali. Mladi sada dolaze tamo, sviraju gitaru, nalaze se kod Šabana. Bilo je i ružnih trenutaka. Ispisivanje grafita, šaranja po spomeniku. Bulevar Šabana Bajramovića u Nišu
postoji od 2009. U rodnom gradu, gde su ga za života najmanje cenili, i dalje je predmet sporenja. Šaban Bajramović napisao je više od 700 pesama. Snimio 20 albuma i 50 singlova. U najpoznatijem džez muzeju na svetu, onom u New Orleansu, otvorena je izložba posvećena njemu. Pored Louis Armstronga, pored Ray Charlesa, nalazi se i njegovo ime. 2024. reditelj Željko Mirković snimio je dokumentarni film pod nazivom Šaban Bajramović – Moje putovanje. Muzičko delo Šabana Bajramovića dostiglo je takve visine da su njegove kompozicije ušle u folklor. Danas se pevaju kao narodne, a to je najveće priznanje za umetnika. Njegove pesme i danas žive. Pevaju se na svadbama, na sahranama, na rođendanima. Ljudi plaču dok ih slušaju, iako ne razumeju ni reč. Jer, kako je rekao jedan kritičar, ako je istina da je ciganska muzika odraz 100 godina muka, kako to da je rodila samo jednog Šabana Bajramovića? Nema odgovora. Samo glas i dalje traje. I dalje leči. I dalje boli.